Dobro jutro vam, dragi moji. Evo ga još jedan doručak u nizu mojih zdravih doručaka. Ovo je moj najomiljeniji doručak inače. Znači, najviše ovo volim. Za ovo je, kao što vidite, ja vam sad neću pokazivati kako ja pravim ovu salatu, samo da znate, u ovoj salati ima matovilac, ima mali paradajz, ovaj cherry paradajz, ima semenkice od bundeve, kao što vidite od bundeve i od suncokreta. Stavila sam samo limunov sok unutra, maslinovo ulje i Himalaja sol, himalajska sol. Eto, to sam stavila znači u taj, u tu salatu, a ovo glavno što ja najviše volim, beli luk, evo ovako tri čena, to ću da pojedem, to razmišljam, crni hleb kao što vidite, zdrav hleb, jedan avokado koji sam ja već rasekla i potreban mi je tofu sir. E sad šta radimo? Najpre namažem hleb sa ovim avokadom. To sam vam možda već jednom pokazivala u jednom videu, ali nije zgoreg, čisto da vam dam neki predlog da nije vam na stolu sad ovako pečena jaja, slaninice ili ne znam nija šta. Evo ga, sad ćemo da stavimo jedan zdrav doručak u kojem nema ni slaninice, ni jaja, jer ja u zadnje vrijeme stvarno počela sam da izbjegavam čak i jaja da jedem, mada ih najviše volim, ali radi svog zdravlja. Kad sam vidjela kako sve jaje imaju, evo moja prijateljica sa vrata zdravlja, samo da vidite kako ona jaje našla. Od kad sam vidjela ono, znači jaja mi se više uopšte ne jedu. Strašno, strašno kako ima groznih u našim prodavnicama. Ko zna od kad su ta jaje i kako se prodaju. Ja vam neću govoriti šta na toj slici, pogledajte kod nje na videu kako je jaje pronašla, mislim da se tako zove video. Znači ovo sad posolimo. Posolimo samo malo sa ovom himalajskom soli i ovdje ćemo da stavimo sir. Ovo je naš sir. Tofu koji je od soje, kao što sami znate. Miriši, ovo je dimljeni, inače dimljeni, miriši na suhomesnato, ali nije suhomesnato. Evo ja ću ovako sad samo da isečem sebi šnitice neke. Evo kao što vidite, šnite sira, ali zdravog sira. Evo ovako. E tako, poslažete kako je vama volja. Možete da i narendate od ozgo preko ovog senjuća, možete samo ovako da poslažete i jedete zdrav obrok. Evo ovako. Pojest ću ja još jedno parče. A beli luk, ja najviše volim da grickam uz ovo. Ja onda neću da stavljam na senjuć, ja volim da grickam uz ovo i onda mi je nekako puno, puno ukusnije. E, a sad danas nema da se približavam nikom na 500-600 metara dalje od mene, pošto ću da smrdim katastrofa na beli luk. Ali baš me briga, ja hoću zdravo da se hranim. Ko hoće samo da priča, neka priča, ko neće, ne mora, baš me briga. Eto, toliko, dragi moji, kao što vidite, jedan zdrav doručak. Vidjeli ste za koliko sam ga napravila, salata mi je trebala isto samo 2 minuta, dok sam isprala salatu, dok sam napravila samo tu, dodala taj paradajz i to, ni 2-3 minuta. U roku od, ajde recimo maksimum 5 minuta vi imate doručak na stolu. Važno da imate avokado, važno da imate tofu, važno da imate neku salaticu, bilo kakvu, nebitno, možete da jedete i beli luku, samo uz ovo ne trebate ni salatu ni jesti. Ali evo, pošto je sad već, ovo je meni doručak i ručak, samo da znate. 11:30, zato što sam imala jutros obaveze, nisam stigla, jutro sam pojela samo malo hleba kad sam krenula. I ovo mi je sad i ručak i doručak, a poslije ću 3 sata da jedem ručak. Eto, ujutro sam popila neki kao od banane i od avokada. Isto sam, znači, avokado uzela, smuti, ali to vam nisam pokazala. To, mislim da već imam jedan video sa tim, slično nešto. Pa da vam ne pokazujem baš sve. I uzela parče hleba i to me držala do sad. E, sad jedem ovo i poslije kad dođe sinovi iz sa posla, onda jedem s njima ono što će biti već na ručku, neću da vam odajem sad, uglavnom bit će samo krompir salata. On hoće i ribu danas da jede, pa ću da napravim njemu ribu. Stariji sin, mislim. E, toliko. Ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta. Ćao!